nju nije potrebno mnogo predstavljati. Kada kamera bude prešla na nju, vi ćete svi znati ko je moj današnji gost. Ona ne želi da je predstavljaju kao lepu i pametnu ženu, kao vrhunsku novinarku, dobro poznatu svim medijima. Ona želi da govori o svom književnom radu. I mi ćemo večeras obratiti pažnju uglavnom njenom književnom radu. Pošto sve što radi, radi vrhunski i ovu knjigu koju je napisala, uradila je vrhunski, tako da je preko 200.000 ljudi kupilo tu knjigu za sada, tako da je u poslednjih 20 godina to najčitanija knjiga. Simonida, dobrodošli. Bolje vas našla, hvala na ovako lepoj najavi, kolega. Pa sami ste krivi. To što ste uradili, uradili ste na takav način da meni stvarno je teško da vas najavim u svim tim oblastima. Dakle, kako su gledalci već videli, dobro poznato lice i dobro poznata osoba. Da počnemo od Grabljivica. Kako je počelo? Počelo je nekoliko meseci pre nego što je premijer Đinđić ubijen. Srela sam devojku. Sećate se tog nekog vremena kad negde 90. su prošle kalendarski, ali nisu prošle suštinski i na ulicama se i dalje dešavaju stvari koje su tipično za 90. kriminal, prostitucija, pune droge. Ja upoznam devojku koja je sponzoruša. 2002. to je bilo pre 10 godina. Još se nije mnogo znalo o tome. Mene su ljudi pitali, ali ovo zaista postoji kad bi pročitali knjigu. Danas to pitanje više niko ne postavlja. To je toliko uzelo maha i toliko je postalo očigledno da postoje devojke koje se zabavljaju sa bogatim muškarcima samo zato da bi stekle neku korist, da bi im on kupio stan sutra, automobil, da bih izdržavao. Tada je to još se nije toliko znalo o tome. Po Beogradu, po klubovima, ti ljudi iz tog miljeja koji su se kretali, naravno da su znali, ali ono što se kaže, normalan svet nije znao. Srela sam tu devojku slučajno, Grabljivicu, i kad mi ispričala da je bila sa nekim veoma uticajnim političarima, sa jednim nepoznatim sveštenikom, sa čuvenim pevačem popularne muzike, sa biznismenima, koji su veoma bliski političarima. Ja sam se zabrinula u kakvom svetu živimo. Nije mi toliko problematična bila ta devojka koja radi to što radi iz neke svoje muke. Bilo mi je problematično šta radi ti ljudi koji vode našu državu i koji upravljaju našim sudbinama. Kakvo je njihovo ponašanje, te izvitoperenosti raznorazne u ponašanju koje ona naravno je bila sa njima upoznala i opisala. Naježila sam se i htela sam u Blicu novinu u kojima radim već 13 godina, htela sam u Blicu da napišem jedan veliki tekst o tome i da tu devojku slikamo od pozadi, da joj objavimo samo inicijale, da je zaštitimo. I ona je pristala. Međutim, shvatila sam da nema mesta u novinama, a priča je opširna i dobra. Pa sam tako slučajno počela da sedim s njom tako jedno dva meseca svakodnevno, ona mi je pričala svoj život, ja sam zapisivala i tako je nastala Grabljivica, prvi deo. Knjiga je doživjela uspeh priličan, ljudi su čitali. Ako se to zove priličan uspeh, bila je eksplozija. Da, hvala vam. Knjiga je doživjela eksploziju. I onda gostovala sam po televizijama, ljude je zanimalo da čuju ko je ta devojka, šta se dešava, objašnjavala sam i pitao me jedan naš kolega, voditelj, a gde je danas Violeta? Ja sam pogledala u kameru i rekla, Violeta, ako si živa, javi se. Jer sam 5 godina nisam imala kontakt sa njom, otkad je ubijen premijer Đinđić, ona je nestala sa lica zemlje, kasnije sam saznala da je uhapšena u akciji Sablja. Ona se javila iz Nemačke, gde je radila u međuvremenu kao klasična prostitutka u javnim kućama. Tamo je prostitucija legalizovana i najnormalnije se radi, to je kao i svaka druga delatnost. Rekla sam, ili dođi ili dolazim da čujem nastavak priče. I tako je ona odlučila da ipak ja dođem kod nje. Otišla sam, bila u Frankfurtu 7 dana, obilazila javne kuće u kojima je ona radila, pričala sa njom i napisala Grabljivicu 2, koja je izašla potom. I mislila sam tu ću stati. Međutim, desilo se da i dalje vlada interesovanje za knjigom.
Onda sam u dogovoru sa izdavačkom kućom Laguna, reizdali smo prvi deo, drugi deo, ja sam napisala nastavak, zvala sam tu moju grabljicu da vidim šta se danas dešava u njenom životu i priča je šokantna, zaista. Mi je drago što se me pozvali, što sam napisala taj neki treći deo. Tako da sad je sve to objedinjeno u knjizi Grabljivica i u knjižarama. Eto, pa ko voli? Pa dobro, ako Harry Potter ima 7 delova, znači mi očekujemo još jedna 4. A ne, digla sam ruke od te teme, od teme sponzoruša i prostitutki. Trenutno pišem knjigu Ispovest zalečene narkomanke, koji je dečko navuko na drogu, pa ima puno ljubavi, puno kokaina i svega onoga čime smo danas okruženi. Bojim se da te 90. zapravo nikad neće proći. Da, smo mi izašli iz 90. ali one nisu iz nas. Da, upravo tako. Hajde da pređemo malo i na lepe teme. Hajde. Viđamo vas na televiziji. One zvezde Granda su vas podigle u svetske visine, čak i po toj gledanosti. Šta vam na tom polju radite? Na televiziju idem kod mojih prijatelja. Saša Popović i Lepa Brena su moji prijatelji i dugogodišnji saradnici. I kad su me prvi put pozvali, nisam imala uopšte dilemu da li da odem ili da ne, bez obzira šta se pričalo o Grandu, te šund, te kič. Meni to nije, meni to tako prosto jedna zabavna emisija. Volela bi da u političkim emisijama nema šunda i kiča, a u zabavnim emisijama to i ne smeta toliko koliko narod to voli da gleda. Pa Bože, moji hleba i igara, tako uvijek bilo. Nisam imala dilemu, otišla sam i onda se desilo čudo, shvatila sam koliko je to gledano, koliko su ti mladi ljudi zvezde već postali, dovoljno da se pojave 2-3 puta i da otpevaju 2-3 pesme, onda ih na ulici svi zaustavljaju, tapšu po ramenu, dele komplimente, što u stvari nije dobro za njih, jer preko noći pomisle da su neko i nešto. I prilično su u obraze i stvore pogrešnu sliku o sebi. Onda nakon nekoliko meseci kada ne naprave neki posao i kada ispadnu iz takmičenja, opet postaju neprepoznatljivi, niko ne zna za njih i onda doživljavaju strašan stres i padaju u depresiju zato što više nisu meta obožavateljki, obožavatelja, ljudi im ne prilaze više, prestaju da budu obožavani, a to teško podnose. Tako da je to velika zamka za te mlade ljude, treba biti strašno jak da čovjek da podnese slavu, uopšte slava je veliki teret. Možemo da očekujemo jednu sljedeću knjigu iz te oblasti, pošto tu ima sigurno mnogo materijala. Puno materijala za jednu knjigu. Da, sve je moguće. Nešto volim da pišem o tim devojkama, posrnulim, devojkama koje su na margini društva, koje su čak na možda društvenom dnu. Eto, narkomanke, prostitutke, sponzoruše, ne znam koja će dama sledeća da mi... Pa dobro, ne mogu ja sad sve estradne umetnike da stavljam u isti koš. Ne, nikako, ja sam samo mislio u tu grupu koja je izložena baš velikim pritiscima, stresovima i ovim lomovima koje danas imamo svuda oko nas. Ja bih voljela da i sada dosta pevačice i same pišu knjige o svom životu, pa bolje da one same napišu. Recimo, Vesna Zmijanac je svojevremeno napisala knjigu gde je otkrila sav taj teret slave i pričala otvoreno o porocima svojim i o težini popularnosti i kako čovjek za čas može da skrene ukoliko nije jak. Samo poželao ovima da postanu ipak takve gromade kao što je Vesna Zmijanac i da doživete njene godine i slavu i tako. Postoji još par vaših tajni koje bismo mi volili da čujemo. Nisu novo. Jeste ovo emisija nešto novo, ali postoje tajne neke. Hoćete li se možda vratiti pisanju u pesama? Ah, i to znate. Dok sam studirala novinarstvo, 90. godine bila je strašna kriza i u jednom trenutku sam videla da tražim od roditelja novac za cigarete. Bilo me strašno sramota. Tad je krenuo taj turbo folk. Ekspanzije narodna muzika, ta vrsta narodne muzike doživjela nevjerojatnu popularnost. Ja sam onako u čudu gledala, slušala te reči, rekao sam, ma umem bre ovo da radim. Kako plaće, super. Taman za jednog studenta da može pristojno da živi dok ne završi fakultet. I tako sam ja skromno krenula u to, kao eto, idem sa cigarete i za more. Na kraju sam ja to radila jedno 5 godina i ja hoću da od vas čujem par hitova. Lepa Lukić. Ja sad ne znam da li to ljudi pamte, to je ipak bilo 90. godina, da li pamte sve te pesme. Da, kod Lepe Lukić, kod Miroslava Ilića, kod Jelene Vroćić, mnogo lepa dvojka, ti bi mogao da me spasiš, kod Lepe Brene. Sve nepoznate. Da, da. Uvek sam voljela da radim sa najboljima.
I volim i da se družim sa najboljima. Volim da se družim ako sedim sa, ako me služi konobar, nek me služi najbolji konobar. Ako idem kod mehaničara, idem kod najboljeg. Za prijatelje isto biram uspešne ljude u svojoj oblasti. Nema veze da li je neko parketar ili je doktor nauka. Važno je da je on ostvaren i u svom poslu i da je zadovoljan sobom. Jer od takvih ljudi ne možete da očekujete da vam podmetne nogu, ne možete da očekujete zavist. Mnogo lepo imati za prijatelje ostvarene ljude. Simonida, mi od vas očekujemo da čim izdate novu knjigu dođete ponovo kod vas. Eto, hvala lepo. Drago nam je što ste bili danas sa nama. Hvala što ste me pozvali u emisiju. Uvijek dobrodošli. Laku noć. Laku noć.